pozdrav svima, dobrodošli u još jedan MyFitball podcast. Kao što sam i obećao ranije, kratko ću sa pozdravljanjima. Hvala svima što nas pratite, gledate i slušate i video i audio. Pišite nam kao i uvijek sve pozdrave, kritike, pohvale i sugestije. Rado ćemo da odgovorimo na to. Kao i svakog prethodnog puta i ovog puta želim da se zahvalim pre svega našim generalnim sponzorima, a to su Magna Farmacija i Magna Fit Fitness Klub iz Beograda, a i želim posebno da se zahvalim sponzorima ove epizode, a to je Generali Osiguranje Srbija. Opet moram da kažem na moje zadovoljstvo, malo više dame su kod mene u gostovanju. Moj gost za ovu epizodu, a epizoda je Ishrana dece, moj gost je Jovana Vasiljević, sertifikovani health coach i urednica knjiga o dečjoj ishrani. Ja moram da te pohvalim, odnosno da navedem, majka troje dece. Time hoću da kažem ne samo teorija i knjige, nego i tekako i praksa. Hvala ti što si se odazvala pozivu i došla da razgovaraš sa mnom o, za mene kao roditelja, ali i svakako kao nekoga koji isto zagovara da na mladima svet ostaje, i to na jako mladima od samog starta treba raditi kako treba. Da pričamo o ovako važnoj temi, a to je ishrana dece. Ja sam te ukratko predstavio, tebe ću zamoliti, ukoliko želiš, naravno još neku reč o sebi, i hvala ti što si ovdje. Hvala tebi, hvala puno na pozivu i hvala na ovom divnom predstavljanju, koje nije baš bilo ni ukratko, ali je bilo lepo. Jeste, ja sam sertifikovani health coach i uređujem, to jest urednica sam knjiga za ishranu Moj prvi zaloga i Moja prva kašica, knjige koje se bave uvođenjem beba u svet nemlečne ishrane, u svet čvrstih zalogaja i kasnije nastavak posle prvog rođendana u svet prosto zdrave ishrane. Tako je, koju to treba da nemaju, da. Vrlo važno zapravo tog vrlo, vrlo ranog uzrasta. Sjajno, ono što čime želim da počnem svakako, glavna pitanja je nedoumica, mnogi mi kažu mama. Jeste, majke naravno na prvo mesto, ali roditelja pre svega, to je kada se počinje sa tom ishranom, dakle nakon dojenja ili dojenja i dohrane, i verovatno na koji način, koje namirnice. Jeste, to jeste glavno negde pitanje i često ga dobijemo baš od mama. Naravno, tu negde beba od kad se rodi pa do četvrtog ili šestog meseca starosti isključivo sisa ili je na adaptiranoj ishrani. I tu negde se slažemo sa pedijatrima i sa Svetskom zdravstvenom organizacijom da se kreće između četvrtog i šestog meseca. Bebe se upoznaju tada negde sa namirnicama, sa nekim novim ukusima, sa novim strukturama. Mi smo uzeli negde sredinu od petog meseca, tako da od petog meseca preporučujemo da počne da se uvode nove namirnice. Ono sa čime se kreće, što je takođe negde opet nedoumica novih roditelja, to su neke blaže namirnice koje su poput žitarica, na primjer kukuruzno brašno ili proso je, na primjer, odlična žitarica za početak uvođenja nemlečne ishrane, kao i blaga povrća kao što su šargarepa, krompir, tikvice, nešto što će prosto, eto, da beba oseti nešto malo drugačije i da prosto počne se navikava na nešto drugo što nije mleko. Jasno, u toj nekoj raspodeli imali veze šta je slatko, šta je slano, da neki balans između toga? Pa, tu su u principu prednost daje slanim, to je povrću, da bi se beba malo navikla na taj novi ukus, to je na slano, s obzirom da je mleko dosta slatkastog ukusa. Pa želimo tu malo bebu da upoznamo prosto sa tim nekim novim namirnicom, da ne bi kasnije odbijala. Tako da, prednost dajemo žitaricama i povrću. Odlično. Kaži mi, molim te, s obzirom na to da deci i zubi nekome ranije, nekome kasnije zrastu, da li to utiče, da li to ima neke veze? Ja ću sada pitati, mnogi će pitati pol, muškarci, devojčice, da li ima nekakve veze? Pretpostavljam ne, ali prosto, kažem, šta ljudi pitaju generalno? Pa nema to nikakve veze. Bebe generalno samim nepcima i destima u stvari usitnjavaju hranu, žvakaju. To su u početku, naravno, kaše, pire, i to prosto ne zahteva imanje zuba. Kasnije, te kada beba počne da dobija zube, tu prosto mogu da se uvedu i takve namirnice koje beba može da žvaće i treba da žvaće, ali u početku to su prosto dosta, da kažemo,
razvodnjene te namirnice koje čisto eto služe prosto da se da oseti onako teksturu neku koja više nije toliko tečna, ali je opet to onako tečnije dosta stanje. Ja sam spomenula si žitarice, sad osim žita i povrće, sve nas koji volimo vitamine, voće, voćkice, to da je zdravo, zanima, da li tu se daje neka prednost citrusnom voću, ovakvom voću, onakvom, zavisi od podneblja, čega, kako ide ta dinamika? Tu se prati, uglavnom mi imamo tabelu, tablicu, kalendar, u stvari uvođenje nemlečne ishrane, gde prosto sugerišemo, dajemo savet mamama šta se jede od 5. meseca, 6., 7. i tako dalje do prvog rođendana. Ti neki citrusi su rezervisani za posle prvog rođendana, za posle 12 meseci, s obzirom da često mogu da budu alergeni i da smetaju bebinom stomačiću, a za početak su te neke blaže namirnice. Spomenula sam i jabuku i krušku, eto to voće možda što nismo rekli. Žitarice na kraju posle prosa i posle uvođenja ovih blažih žitarica, to su svakako heljda, kinoa, kasnije kad krene da se uvodi gluten, onda imamo i ječam, tako da prosto pravimo neku onako lepu bazu i upoznajemo bebe sa različitim namirnicama kako bi prihvatila posle sve lakše i kako prosto ne bi odbijala ništa. Ah, taj gluten, baš kad si spomenula, otprilike u kom periodu, jako, ok, verovatno ima individualnih razlika, u kom periodu se susreću, da kažem, ili je manje bolno, potencijalno štetno? Da, pa sad sa tim alergenima generalno se tu dosta nekako mišljenja razlikuju i pedijatara i organizacija i ljudi koji se generalno bave ishranom. Negde se predlaže da je od 7. meseca idealno vreme da se uvede gluten, da se prosto eto vidi da li postoji neka smetnja, da li postoji neka eventualna reakcija. I od 7. meseca je u stvari period kada upoznamo bebu i sa mlečnim proizvodima, na primjer kao što je kiselo mleko, i žumance se uvode u tom periodu. To je isto onako malo onako zahtevan period, zato što u kraćem vremenskom roku prosto mami i tate imaju zadatak da uvedu tri velike namirnice koje mogu potencijalno da budu neki alergeni. Ali postoji tu neka pravila koja dajemo, na primjer to je 4 dana čekanja, da se jedna namirnica uvodi 4 dana, prosto svaki dan unosimo tu istu namirnicu i pratimo bebu. Pratimo da li postoji neka eventualna reakcija, da li se nešto dešava, da li se pojavilo crvenilo možda, da li postoje neke druge znaci i signali. Iako je sve u redu, ta namirnica se smatra uvedenom, idemo na sledeću namirnicu. Tako da to pravilo, na primjer, može da bude stvarno dosta korisno kada je uvođenje ishrane, tj. Namirnica novih u pitanju. Dve stvari sad kod ovih namirnica koje si spomenula. Prvo mi je to žumance, ajde mi koji vežbamo proteini, pa belance, ako dece baš žumance. I druga stvar, gluten, odnosno hlebovi u kojima ih dosta ima, tu su prilično pristupačni za sve. Ja kapiram da je možda to moj problem više, ali ne volim, iako detetu, moje dete će sad uskoro godinu dana, dajem hleb, ono voli, za sad videli smo da nema nekih problema, da će da se adaptiralo, ali da li tu postoji neki balans, pravite hleb ili ne, možete kupovni ili uzmite malo ražani, malo heljdin, malo običan beli, da li neke savete na tu temu možeš da nam daš? Godinu dana, to je već ozbiljno onako, da. Lepo i uvedeno. Dosta verovatno pretpostavljamo ishranu. Pa što se tiče hleba, mi imamo dosta recepata gde dajemo prosto predloge kako možemo sami kod kuće da napravimo neki hleb. Od različitih brašna poput heljdinog, speldinog, ne koristimo belo brašno u receptima i ne preporučujemo ga generalno u ishrani prosto najmlađih, ni nas odraslih, ali ajde najmlađih, ovde nam je tema o tome. Tu i tamo naravno da se pojede, kupi kupovni hleb, mislim to je stvarno skroz u redu, ništa se prosto neće bitno desiti, ali eto uvek nekako dajemo prednost da sve što možemo da napravimo kod kuće, znamo što smo stavili tu, možemo da kontrolišemo prosto i kakvog je kvaliteta neka namirnica i šta sve ide tu, da ne stavljamo naravno dodatne aditive, da ne stavljamo stvari koje ne želimo ishrani, tako da prosto može i tako. Do, znači nije strašno, mogu da kombinujem, dobro, hvala. Nije strašno, da. Pomenuo sam žumance, je li tako, od kog perioda otprilike samo izmeni žumance i zašto žumance? Žumance, da, isto 7. mesec je u pitanju. Žumance se kreće, on je isto alergen, naravno kao i meso, ime bogato je gvožđem, tako da je bitno za bebinu ishranu prosto da se uvede. Žumance se kreće od jakog malog, da kažemo od osmine, nekad, to je od četvrtine ili osmine, sad zavisi, to prosto i sa pedijatrom roditelji vide kako je, kako da krenu i prati se, par dana se daje ta četvrtina ili osmina i gledamo
reakcije, pratimo šta se tu dešava. Negde savjet je koji uvek damo mamama i tatama jeste da, da znaju, kako će da znaju u stvari da su uneli tu količinu žumancita, pošto to jako malo bude, to stvarno bude onako komadić, jeste da uzmu kašiku i da u tu kašiku izgnječe to žumance. I da beba prvo to pojede. I da budu nekako sigurni da je to, da je prosto beba cijelu tu količinu unela i na taj način eto prosto mogu da prate. I onda ide sledeće, to je polovina ili četvrtina ako ste krenuli sa osminom i tako dalje do celog. Cilj nam je da dođemo do celog. Da, i matematike, ne može da pobegne čovjek. Da. Dakle, kao princip taj, i to je super, sad oni svi roditelji koji gledaju i slušaju kažu, ma to je super, samo da moje dete hoće da jede. A šta ćemo sa onom decom koja neće da jedu? Koja neće da jedu, jeste, to stvarno može da bude onako dosta izazovno. Ja do duše nisam imala ličnu situaciju da je baš bilo tako izazovno da moji su hteli da jedu, ali na primjer savjetujemo često kada beba neće da jede, na primjer promenite mesto gdje hranite bebu. Možda prosto, eto, bebi bi bilo prijatnije i konfornije da jede, da bude bliže prozoru, na primjer, ili da se promeni prosto samo lokacijski gdje jede. Često tanjirići, posude, ono iz čega beba jede, također može da nam bude... Da ako se promeni, da beba nekako bude interesantnije da krene da jede. Damo bebi kašiku, na primjer, pa beba sama kreće da stavlja usta, da prstima kašikom i to isto, i tu se i razvija, naravno, prosto i motorika, a i bude interesantnije. Tako da te neke cake uvek budu interesantne i često, da kažem, upale. Prosto to bude dovoljno da beba, naravno, krene da jede. Sada, u nekim slučajima, naravno, gde beba baš neće baš da jede, izbegava, odbija hranu, tu stvarno treba se konsultovati sa pedijatrom, vidjeti prosto da li postoji neki eventualni problem, možda ozbiljni ili tako, ali svakako ove neke sitne, tako da kažemo, cake mogu da pomognu kada beba stvarno neće da jede i kada odbija. Da li upravo problem može biti, ja sam napravio paralelo, pričali smo o ovima koji jedu šta i kako, pa sad koji ne jedu, ali da li zapravo pre toga treba postaviti pitanje kada je beba spremna da jede? Kako te znake prepoznaju? Jeste. Pa da, to je jako dobro pitanje i sa naravno uvođenjem ishrane ne treba žuriti. Jer prosto beba se razvija, organi unutrašnji se razvijaju, digestivni trakt se razvija. Osim tog, na primjer, znaka starosti od 4 do 6 mjeseci, negde prepoznajemo to da beba sedi. Prosto nekako mora da bude u uspravnom položaju da bi jela, da se naginje, da prosto bude zainteresovana kada je neka hrana u blizini. Na primjer, ako ti jedeš i sada... Prosto, kao da hoće da krene ka tvom tanjiru, ka viljušci, da? Moja hoće svakako redovno, znači nemam tih problema. Tako da prosto treba da bude nekako da je to sve interesuje, pa da gleda, pa onako, šta se tu dešava. I tu isto volimo da kažemo da je dobro da beba sedi za stolom gde se jede. Prosto za stolom gde se ruča, doručko je večera, da bude uključena sa ukućanima. I na taj način ona prosto i vidi i prosto želi ona nekako da onda to proba, šta se tu dešava, tako da. Jasno, i svu tu, da kažem, klopicu za bebe, piće, odnosno pijenje vode, dohrane, znači, da li ima tu nekih pravila, šta je pravilno, šta nije, šta odmaže, šta pomaže apetitu ili već varenju? I tu sa vodom je isto često pitanje, gde se razlikuju mišljenja, svakako, tu nekako uvek kažemo... I da se posluša savjet pedijatra, šta pedijatar kaže. Mada često oni kažu, na primjer, kada su neki letni periodi, letni mjeseci, kada je mnogo vruće, da, na primjer, posle obroka ili tako, bebi treba ponuditi vodu. Pa sad, htela, ne htela, ponudi se. Svakako, ako pričamo o ovom početnom, na primjer, početnih mjeseci uvođenja, mlijeko je i dalje primarna hrana. Mm-hmm. Tako da beba kroz mlijeko dobija stvarno adekvatnu količinu vode i teoretski ne trebaju više. Ali prosto, ako beba traži, ako je neka hrana možda koja nije toliko retka ili tako, treba ponuditi pa vidjeti da li će beba hteti ili ne. Ali to svakako ide posle obroka, prosto da ne bi se beba ako popije vodu pa neće hteti da jede. Jasno, pa ja teo sam odmah da kažem... Naprimjer, moje dete prilično aktivno, malo pa se preznoji.
To je jedna stvar, pretpostavljam onda da nije greh, on prosto probam pa stavim, tako? Posle godinu dana, to je, da, najnormalnije, mi pričamo ovde o početku samog, znači bebe od 4., 5., 6., 7. meseca, to. Naravno, kasnije kako beba raste, kako sve manje sise ili pije adaptirano mleko, voda se onda uvodi u ishranu. I još jedno pitanje, s obzirom to da si rekla da bi trebalo da kroz mleko unosi dovoljno vode, iako je tako i adaptirano mleko se sa vodom, naravno, pravi, da li ima neke razlike da bebe treba da piju više ili manje vode, zavisno se od toga da li je majčino mleko ili adaptirano ili ne? Ja mislim da generalno bebe koje sisaju, da je njima dovoljno vode što se tiče unosa dodatne vode. Da. Mm-hmm. Bebe koje su na dohrani, mislim da bi, sad ja stvarno morala bi ovdje da se ogradim, ali mislim da bi možda one trebalo neku količinu vode da unose, ali opet verujem da roditelji koji bebu hrane tako znaju, tako da najbolje provjeriti tako nešto sa pedijatrom. Dobro. Sad ovako neke ideje, odnosno recepti za roditelje, što kaže malo da probudimo maštu, da li treba biti maštovit ili se držati, ej, nemoj mnogo da filozofiraš, šargarepa sad lupam, pa ovo, pa ono, pa levo, desno, ili može da se bude maštovit, sa obzirom da je to jedan mali organizam koji možda može biti šok, eto sad, u tom smislu kako treba razmišljati. Pa ovako, u početku svakako idemo jedno po jednu namirnicu, to se polako uvodi, beba se upoznaje, nove ukuse uči. Kasnije kada beba već uvede dovoljnu količinu namirnica, kada prosto više nije toliko mala, malog uzrasta, naravno tu ide kombinacija. Kako se jedna namirnica uvede, tako mi u tu namirnicu možemo da dodamo sledeću namirnicu, pa se ta namirnica uvede, pa u tu namirnicu ide sledeća. Tako da prosto možemo posle naravno kombinovati, imamo različite kombinacije i žitarica i povrća, i mesa i povrća, i povrća sa povrćem. To prosto zavisi u kom je uzrastu beba. Svakako mi imamo jako puno recepata na našem sajtu, na mojprvizalogaj.rs, gde delimo stvarno i slane i slatke recepte i zdrave slatkiše nakon godinu dana kada beba onako je to i od prve torte pa kada stasa, da kažem. Tako da i na našem Instagramu prosto ima jako puno ideje, inspiracije, jer je stvarno nama ponekad nam zafale svima ideje, tako da bilo kakve inspiracije je dobrodošla. E sad, još jedna stvar koju sam teo da te pitam, verujem da je to dilema mnogih, a to je noću, buđenje beba i kada traže da piju, odnosno da sisaju, voda i mleko. Kakva su mišljenja stručnjaka, odnosno kakve bi bile neke tvoje preporuke? Neki kažu ne daj, neka plače, neki kažu daj do tog perioda, pa od ovog ne. Šta je u suštini pravi pristup? Pa prosto i tu moramo nekako da se i ogradimo i da posmatramo svaku bebu posebno. S obzirom da su i one različite, da imaju svoje potrebe, naravno bebe koje sisaju i koje su na adaptiranom mleku dok ne prestanu da sisaju ili da piju mleko, prosto po zahtevu onda traže i damo i naravno ponudimo. Voda kada prestanu da sisaju je odlično piće, da kažemo, i preko dana, iako traže u toku noći. Ne preporučujemo naravno sokove, kravlje mleko i ostale stvari, to svakako treba izbjegavati jer je puno šećera i sve i prosto ne želimo da beba zaspi sa tom flašicom i da sve ostane posle ustima od šećera. Hvala. Kaži mi sad ovde za sve one, evo ja gledam kako pričamo malo pa gledam, zapravo moj prvi zalogaj, a dole kaže ishrana po principima doktorke Giffing. Vrlo mi je zanimljivo to s obzirom da kažem, ajde, ja sam sam zagovornik koliko god da jesam ili nisam relevantna osoba da nešto sad tvrdi priča o tome, ali apsolutno na svojoj praksi mogu da potvrdim i da je nešto što je ono sjajan put. Vidim dakle ovde da bi zapravo od najranijih dana, znači od najranijeg stadijuma života trebalo decu zapravo da po tim principima kako te žlezde rade da ispoštujemo to. Jeste, moj prvi zalog je generalno nastao kao projekat, da kažem, on je beba, centra Dr. Giffing i izdavačka kuća Finesa koja je izdala knjigu. I mi smo se negde opredelili da prosto od početka bebama prosto serviramo neki, da kažemo, zdrav način života i podlogu da pravimo dobru za kasnije. Ti neki principi kojim se vodi program ceo Dr. Giffing su idealni da se ukombinuju za dečju ishranu, svakako bez industrijskog šećera, bez belog brašna,
kravlje mleko kao mleko takođe se ne preporučuje, tako da nama se to dopalo kao ideja. I prosto nutricionisti i lekari iz centra su pisali celu ovu knjigu i drugu Moja prva kašica i ovaj... Mm-hmm. I tako je zapravo, što kaže, došli smo do toga da je i tekako primenjivo i na najmlađi uzrast. Yes. Što me, knjige osim kod vas, da li možemo naći ove, što, u nekom PDF izdanju, poručiti sa sajta? Knjige, da, knjige mogu da se kupe, znači u svim knjižama, mogu da se kupe na sajtu naše, mogu da se kupe u centru Dr. Giffing, mogu da se prosto poruče, dostupni smo svuda i možemo, mogu da se lako nabave. Odlično. Ja se nadam, ako već nemate i na nekom engleskom izdanju, nadam se da će ubrzo da se nađe. Ako već, ili imate već, ne? Hoće. To mi je drago. Biće. Jeste, ja sam veliki zagovornik XU, odnosno našeg balkanskog intelekta. Smatram apsolutno da imamo svetski potencijal i uvek mi je drago i sve što ja mogu da preporučim. Mislim da i tekako može rame uz rame sa nekim komercijalnim, a daleko manje kvalitetnim knjigama da se nađe. Pa evo, ja ovom prilikom mogu i da preporučim svim roditeljima da možda malo umjesto manje listanja Instagrama, iako ne moraju da prekinu i tog TikToka i nečeg sličnog, nije loše da u slobodno vreme se ozbiljno, a opet zanimljivo pozabave nečime što je ulaganje u dugoročno zdravlje svoje dece. Ja uvek volim da iskoristim priliku i ovdje kao difovac kažem, nas su učili naši profesori da rano urađena vežba, odnosno aktiviran motorički sistem, obogaćena motorička baza, ostaje prednost za ceo život. Pa po tom principu, ako pričamo o adaptaciji organizma, siguran sam da može da se kaže i rano ispoštovan razvoj sistema organa za varenje i svega što je propratno, sigurno da će vašoj deci da ostavi neku prednost do kraja života. Za sam kraj, teo sam samo da te zamolim za neke ovako, što kaže, volimo na brzinu svi da imamo praktične savete i neke preporuke za publiku. Mm-hmm. Može neki recept možda ovako? No, apsolutno, super. Imamo jedan odličan slatkiš koji stvarno bebe vole, a i odrasli. Onako, to smo dobili jako lepe povratne reakcije. Ako uzmete celu bananu, pola avokada i kašičicu kakao. To se sve izblendira i posluži se kao neki, dakle, to dođemo kao puding. Da bude preukusno. Bebe, naravno, ili ko nema nekakvu alergiju, mu može da se doda i neki orašasti plod, naprimjer lešnik, također mleven, i to bude poslastica, onako stvarno preukusna. Jako se brzo pravi, treba blender, ili može se iznijeći viljuškom ako nema blender pri ruci neko, i to je to za par minuta, poslastica zdrava. I mi roditelji da ne probamo pre serviranja jer ćemo da pojedemo pola. Tako je, malo veće količine, onda duplirajte sastojke. Dobro, hvala ti najlepše, bilo mi je jako zanimljivo i zabavno, hvala ti na gostovanju. Mnogo mi je drago što imam priliku da se zapravo kroz tebe obratim roditeljima, a na temu dece i nečega što je, čak mogu da kažem, sastavni deo života dece i ljudi, više nego fizičko vežbanje, komplementarni svakako, ali pre svega se bazira na ovome zdravlje od najranijih dana. Nadam se da ćemo se opet videti, što kaže, ja sam se bavio i tvojim profilom malo, imam tu mnogo što što još da te pitam, nadam se da se opet vidimo. Hvala ti puno na gostovanju. Hvala puno tebi. Svima vama koji ste nas gledali, slušali, hvala vam što ste to uradili. Opet ponavljam, pišite nam sve sugestije, pohvale, kritike, rado ćemo odgovoriti. Hvala vam što nas pratite, kako kažu, lajkujete i šerujete, nastavite to da radite. Ja na samom kraju, kao i uvek, moram da se zahvalim i želim da se zahvalim, pošto bez njih to ne bi bilo ni moguće. Naši generalni sponzori su Magna Farmacija i Magna Fit Fitness Klub iz Beograda i sponzori ove epizode Generali Osiguranje Srbija. Veliki pozdrav za sve vas. Od mene još jednom do nekog sljedećeg viđenja. Veliki pozdrav za sve.